Dobrodošli u Kalina Stories Specijal. Danas ćemo se baviti jednom jako lepom temom, jednom divnom temom ćemo se baviti, a koja se zove Pet Play. Da, današnja tema specijala je Pet Play. Tako da ćemo se baviti ovom temom danas. Šta je pet play? Zavisi koga kako tumači i šta podrazumeva po tim. Dosta ljudi ima tu neku vrstu fetiša gde vole da budu životinje. Vole da budu pas, mačka ili nešto slično, ali vole da budu na povodcu. Tako da imamo različite ovde stvarčice, različite vrste ogrlica, povodaca sa niknama, bodljama i tako dalje. Onda imamo od ove posude za pse koje se trenutno ne vidi u kadru. Ali danas ćemo se baviti pet playom. Šta je pet play? Pet play je kada je, mislim, razmišljao se kako da snimamo ovu emisiju, šta bi bilo prikladno, šta ne bi bilo prikladno. Tako da, sve je prikladno. Tako da, ova divna maca večerno sa nama će služiti kao rekvizit. Tako da, što se tiče petplaya, petplay je jedan tip fetiša gde osoba potpuno ulazi u ulogu životinje. Da li će to biti, opet kažem, pas, mačka, da li će to biti svinja i tako dalje. Da, ima ljudi koji jednostavno vole da nose masku svinju, tako se osjećaju. Zašto to ljudi rade, ne znam. Zaista ne znam zašto to ljudi rade. Da li se oni unutra tako osjećaju? Ili šta je to u pitanju što njih toliko privlači da budu ponizni kao pas i umiljati kao mačka. Inače, ovaj fetiš se odnosi na oba pola. I na muški i na ženski. Naravno, dosta opreme ne možemo ubaciti u ovaj kadar i pokazati kako to izgleda zbog pravila YouTube-a. Tako da možemo se zadovoljiti sa ovom lijepom macom. Tako da, eto, zadovoljit ćemo se sa ovom lijepom macom. Nedavno sam i pogledala film Romana Polanskog, inače fantastičan, preporučujem da pogledate. Venera u krznu. Tako da je gospodarica danas u krznu, to jest večeras je gospodarica u krznu totalno. I ima dosta krzna na njoj. Nisam stigla svoj krzno da stavim na sebe, tako da smatram da je i ovo okej. Tako da da, Venera u krznu. Film Romana Polanskog i preporučujem da pogledate. Ono što je zanimljivo jako kod ovog fetiša jeste što se osoba isuviše unese u ulogu. Previše se unese u ulogu. I jednostavno se tako ponaša. Naravno, kao i svi fetiši koji postoje, taj fetiš je jednostavno trenutno prisutan i to je to. To je nečije drugo ja, možda neke osobe ili nešto što bi želao da bude, ali ne može to da bude iz bioloških razloga. Tako da u dominaciji postoji pet play. Znači oni imaju svoju posudicu za vodu. Imaju svoju posudicu za vodu, imaju prosto svoju hranicu, vole da budu umiljati kod gospodarice, da ih gospodarica fino pomazi, da gospodarica bude nežna prema njima i tako dalje. To je jedan fantastičan fetiš koji je, da kažemo, jedan od jako zastupljenih. Prvo recimo ide food fetiš, da,
kad smo već kod food fetiša, ne mogu, a da ne odolim, da ne skinem ove čizme koje me tako, malo me stežu. Tako da ću malo da skinem ove čizme. Malo me muče ove čizme. Treba neko da mi pomogne da bi se ove čizme skinule. Da, treba neko da mi pomogne da bi se ove čizme skinule. Zaista bi trebala neka pomoć oko ovog. Nije u redu da ovo gospodarica radi sama. Zaista nije u redu, ali šta ćeš? Kada mi je stalni rob otišao na bolovanje. Tako da, gospodarica mora da se snalazi kao Venus in fur. Tako da se danas bavimo, opet kažem, fetišom koji se zove pet play, koga vole i muškarci, a vole i žene. Pet play je jedan fetiš koji podrazumeva potpunu kontrolu nad osobom, podrazumeva potpunu kontrolu kretanja, potpunu kontrolu toga što će ta osoba da uradi, da li će da bude kažnjena, da li neće da bude kažnjena. Podrazumeva dosta toga. Tako da je taj divan fetiš dosta raspostavljen i dosta se koristi na seansama. Postoje, ali radim ovu emisiju, ali radim je bez mnogo rekvizita koje mogu to da objasne, da pokažu. Ovo je ipak YouTube, moram da se pridržavam, ako želim još da imam kanal, moram da se pridržavam pravila YouTube-a, kao što mi je Kalina Stories prva epizoda, inače za starije od 18 godina, a uopšte nema ništa što je za mlađe od 18 godina. Pa, prva epizoda. Tako da nema ništa za mlađe od 18 godina, tako da, ali ipak su to stavili da bude ograničeno po godinama. Tako da, ne znam zašto, eto. Što se tiče, inače, i pet playa kao pet playa, koristi se povoda, znači, robi ima svoju posudu za hranu, za vodu, ima svoj kavez, pušta se, šeta se, zna komande, sedi, lezi, kreni se i tako dalje. Mislim, zabavno je, da, dosta je zabavno, i mislim da to su neki posebni ljudi, to su neki posebni ljudi koji imaju tu neku stranu u sebi, tu neku divlju stranu u sebi koju žele da iskažu na tako neki način i tako manifestuju svoj fetiš. Kao pet. Ja? Kao ljubimac. Naravno, ljubimac mora da bude dobar. Ljubimac mora da bude poslušan. Zato što postoji nešto što se zove moj omiljeni bič, inače koji mi je omiljeni već godinu, a morala sam da kupim drugi model. Prethodni je dotrajao, ipak se dosta dugo koristio i jako mi je drag model ovog biča, tako da sam dobila novi bič. Tako da, da, on mora da bude dobar, zato što mu je mesto uz nogu, je li tako? Kao svaki dobar pas. Mesto mu je uz nogu. Svaki dobar pas zna što treba da radi. Zna kako da bude umiljat. Zna kako da bude poslušan. Zna što treba da odradi u određenom trenutku. Zna kako da se primili gospodarici. Da bude, pa da kažemo, onako, drag ljubimac, jel? Koji će da bude dobar, poslušan
i sve ono što podrazumeva. Naravno što sam htjela da kažem, sad malo sam se unela razmišljajući o mojim ljubimcima koji su životinje. Razmišljajući o mojim ljubimcima, mnogo sam se nešto zanula u celu ovu temu i priča oko svega ovoga. Hoću da kažem da ti ljudi nemaju samo taj fetiš, znači ti ljudi imaju više fetiša. Sad zavisi od osobe. Svi smo mi individualni i zavisi šta koga privlači i šta ko u stvari želi. I kakvu gospodaricu želi. Svaka gospodarica treba da posjeduje neke osobine koje čine time što jeste. Znači, ona zna da je gospodarica, ona zna dosta toga, zna da kazni, zna da nagradi, ali gospodarica je svesna dokle treba da ide. I molim vas, za Boga miloga, hajde da isključimo neke stvari, hajde da isključimo vandalističko ponašanje prema ljudima, hajde da isključimo oživljavanje, sakaćenje i tako dalje, hajde to da isključimo, hajde da pričamo nekim lepim stvarima koje su vezane za dominaciju, za fetiše, za sve ostalo, hajde pričamo nekim lepim stvarima. Predložite mi nešto o čemu bi hteli da pričamo. Što se tiče pet playa, rekla sam, ne mogu mnogo toga da pričam o tome zato što sama YouTube zajednica me dosta ograničava po tom pitanju. Neke osnovne stvari smo rekli koje smo rekli. Tako da, što se tiče toga, nažalost, to je toliko o tome. Naravno, ljudi koji vole pet play znaju šta je to i znaju sve detalje oko toga. Možete me pratiti na Instagramu kao Kaline Golden Rose, kao i na Facebooku, isto kao Kaline Golden Rose. I možda baš vi, ode, baš vi, budete moji dobri ljubimci. Vidimo se do sledeće epizode. Robovski pozdrav svima.